Moj jutrošnji gost, reagujući na Twitteru na prilog televizije Studio B o protestima opozicije, napisao je: "Ja se ograđujem od ovakvih. Ovo nisu moje kolege. Pozivam sve časne novinare da urade isto. Javno, ovo smo gledali 90-ih i nije dobro ispalo. Ponovimo zajedno, ovo nisu novinari." Usledila izjava predsjednika Republike Aleksandra Vučića, koga je novinarka obavestila da su voditelj Ivan Ivanović i glumac Sergej Trifunović i predstavnici opozicije zapretili da će da pretuku novinarku Studija B. Predsjednik rekao je sledeće: ko će da pretuče? Ivan Ivanović će da pretuče nekoga i Sergej Trifunović će da pretuče nekoga. Na društvenim mrežama će da pretuku mnogo koga, ajde pustite to. Navodeći da ne zna o kakvim pretnjama je reč, ali je dodao i da oni svi zajedno nisu u stanju nijednog muškarca da pretuku. Na to je reagovao moj jutrošnji gost, navodeći da nikoga nije vređao niti pretio bilo kome i poručio predsjedniku Republike da su ga novinari lagali. Ovo je hronologija dešavanja kroz koju sam pokušala da objasnim šta se desilo, a moj gost je voditelj Ivan Ivanović. Dobro jutro, Ivane, i hvala ti što govoriš za Novi dan. Ja sam pokušala da objasnim šta se otprilike dešavalo, sad ćemo detaljnije pričati o tome, ali hajde da krenemo od toga. Dakle, ti sada objašnjavaš da nisi vređao niti pretio novinarki Studija B. Pa, pre svega, dobro jutro. Jako lepo izgledaš. Hvala. Ne znam da li smemo kažemo gledaocima da sam ti ja dao obećanje da ako ti budeš u haljini, ja ću obući sako. Tako da kad ste vidjeli da su haljini, ja da sam našao neki sako koji mogu zakopčati, znaš. Šalu na stranu, da, to je još jedna od tih šizofrenih situacija u kojima se novinari u Srbiji prilično često nalaze, to jest oni novinari koji nisu, da kažem, deo režimskog novinarstva ili kako bismo to nazvali. U suštini, ako bismo analizirali celu ovu situaciju, ja se uopšte ne krenem zbog toga što sam napisao o novinarki Barbari, zato što stojim iza toga da ta devojka pojma nema o novinarstvu i da uopšte ne treba time da se bavi. S druge strane, najozbiljnije osuđujem sve uvrede koje su upućene na njen račun. Ako su upućene, znači, to je stizalo na Twitteru, je svašta pisalo, i mislim da niko nikada ne bi trebao nekom novinaru da piše takve stvari, niti da kači slike iz privatnog života, jer imam i ja fotografiju u kupaćim gaćama kako pijem neko piće ili šta već radim. Međutim, ključ ovog problema je upravo ta konferencija za štampu i, ako mogu da kažem, jedno krajnje neodgovorno ponašanje predsednika Aleksandra Vučića. Da, jedna novinarka je pitala predsednika da to prokomentariše. Ne, jedna novinarka je lagala predsednika da se desilo nešto što se nije desilo. Sa televizije Pančevo. Tako je, da, Jelena Đukić, ja mislim da se zove. Što je opet vrlo zanimljivo. To je već treći put u mojoj karijeri. Sve je počelo kada smo imali veliku tragediju sa helikopterom koji se srušio dok su vozili bebu. U sred te konferencije za štampu, tada zabrinuti neki nesretni Crnomarković iz Informera je pitao predsednika: šta vi mislite o tome što Ivan Ivanović rekao za nas da smo vaše pudlice? Što nije bilo istina. Naravno, inteligentan čovjek bi rekao, ako nešto nije čitao ili video, znate, ne mogu da komentarišem stvari koje nisam pročitao ili video, ali ne i naš predsednik. On voli da prokomentariše. Tako da, u suštini, moj problem ne dolazi iz mog tvita. Moj problem dolazi iz toga što je dotična Jelena Đukić slagala i samo njoj znanih razloga i predsednikovog ponašanja, gde mu nije palo ni na pamet zašto bih ja tako nešto rekao za neku žensku osobu. Dakle, ti nisi, niti bilo šta slično tome napisao, nisi lajkovao neki tweet koji gde su upućene pretnje. Sve što sam ja prokomentarisao na ovom svetu o Barbari je ovo što si ti pročitala na početku. I to je sve što bih ikada i prokomentarisao. I evo danas, kada je prošlo 4 dana, ja tvrdim i dalje, Barbara nije novinar. Kogod hoće ozbiljno da se bavi novinarstvom, mora da se ogradi od takvih stvari. Pričat ćemo naravno o tome. Evo da poslušamo šta je predsednik Vučić rekao, pa da to prokomentariš. Ko će da pretuče? Ko je rekao od njih da će pretuče? Ivan Ivanović će da pretuče nekog. I Sergej Trifunović će pretuče nekog. Na društvenim mrežama. A na društvenim mrežama će pretuku mnogo koga. Ajde, pustite to. U stvarnom životu nema ne. A kome su pretili, pošto ne znam? Novinarki Studija B, naše koleginici, koja je sinoć izveštavala. Kome? Barbari Životić. Barbari? Što Barbari? Da, ona je sinoć izveštavala sa skupa. Šta je uradila? Pa, prosto izveštavala je šta se dešavalo, koliko je tu bilo prisutno i da je bilo... Pa je verovatno rekla da ih je manje nego što su oni zamislili, tako nešto, pretpostavljam. Da, je manje bilo prisutno. Najvulgarnije. Žao mi, pozdravite Barbaru. Ovo je jedno divno čeljade, mlado dete, ne znam što im je to. A što se ovih tiče, ajde da se mi ne lažemo. Oni svi zajedno nisu u stanju ni jednog muškarca da pretuku. Možda bi Barbaru mogli, ona onako sitna i
pristojna devojčica, ali neće im to niko dozvoliti. I samo Barbara da se ne sekira i da bude uverena u to, tako da ti što bi da siluju, što govore fukse, što ja nisam čuo to da su nazvali kurvom ili tako nečim, kogod je to uradio, ali da se ogradim, ja ne znam, nisam znao za celu priču. To je zato što gubite vreme mnogo slušajući najostrašćenije ljude. To je zato što vam je to postalo mainstream, a tu slušate razne bolesnike, od Saše Mirkovića do koji optužuje od Milena Ivanović do ne znam koga za ubistvo. I kad bi to čovjek slušao i gledao svaki dan, a ne može, to samo da poludite. Nemojte to ni da slušate, ni da gledate. A što će nekom nešto da urade ovi koje ste pomenuli, nema ništa od ta posla. Voleli bi oni da mogu, a tu ni tima, bolje da ne govorim dalje. Eto, kako ti izgleda sad ovo? Pa izgledam isto, vidite, kažem, izgledam isto kao i na dan kada se to dešavalo. Znači, meni je stvarno žao, ali mislim da predsednika bi trebalo malo bude sramota. Zato što predsednik ove države je predsednik svima nama. I nama koje ne voli i onima koje voli. I on toga mora da bude svestan. Jer mi ne možemo sada, na primjer, da ne plaćamo porez zato što nas predsednik ne voli. Mi kažemo, mi nećemo da finansiramo vladu i predsednika jer on nas ne voli i njemu ne treba taj naš novac. I eto, mi ćemo da se oslobodimo obaveza koju imamo prema državi. Pre svega, na ljudskom nivou, neinteligentno je komentarisati stvari koje nisi video i nisi čuo. To je, kako bih ti rekao, ko sa ti mene nešto pitaš i ne znam ništa o tome, ali hoću da ti prokomentarišem, ali ću na kraju ipak da kažem. A? I onda sad kao da li mi možemo nekoga da prebijemo, ja ću odmah da kažem ne mogu prebijem nikoga, niti me to zanima, ja neću da se bijem uopšte, ne radi se o tome. To me uopšte ne interesuje. A tebe zvao neko da prokomentarišeš ceo taj slučaj? Ja, zvala si me ti, da. Pa dobro, osim mene. Pa osim tebe nije niko. To je sada problem našeg novinarstva, razumeš me. Znači, televizija Pančevo nije reagovala na ovo. Ako televizija Pančevo ne reaguje na ovo, znači da je televiziji Pančevo sasvim normalno da njihovi novinari lažu, bezočno lažu i dovode u rizik druge ljude. E sad, mene je u rizik doveo predsednik Republike. Nakon njegovog komentara krenuli su komentari njegovih simpatizera i članova, gde se istakao taj neki batica koji kaže da ima metak spreman za mene i onda kad me ubi, onda će da mi odseče nogu i tu moju nogu da gurne negde moje mami. Tako da sad, ti sediš onako, iskreno ti kaže, mene je sve to zateklo u Poljskoj gde sam bio na svetskom prvenstvu u plesu gde je moja čerka sa svojim drugovima iz Dance Factory osvojila zlatnu medalju za Srbiju. I taj moj dan se završio tako što sam stajao i gledao moju čerku i njene drugare na pobedničkom postolju i pevao sa svima njima Bože pravde i razmišljao o paradoksu života koji samo u Srbiji može da ti se desi. Ali nije reagovala ni tvoja kuća, televizija prva? Moja kuća... Eto, zvao neko od televizije? Zvali su me, da, zvali su me. Reću ti sad ovako, znači moja kuća je htjela da reaguje i mislim na neki način je i reagovala. Reagovali su izjavom za novinu Srpski telegraf, reagovali su po mom mišljenju, reakcija je i ovo gostovanje gospodina Škora juče na prvoj, koja je potpuna senzacija. Mislim da taj gospodin nije imao dugo priliku da vidi neku nacionalnu frekvenciju. Neka oštrija reakcija je izostala zbog toga što sam ja u jednom tweetu rekao da je novinar prve, mi smo videli ovde mikrofon. Mikrofon prve. Ja sam rekao da je držač mikrofona i sisica u nekom tweetu i zaista to sisica nije bilo u redu. Ja mu se izvinjam ovom prilikom i kada ga budem sreo, izvinit ću mu se zbog toga, ali da je držač mikrofona jeste, jer on je držao mikrofon i čačko nosa vamo s druge strane. I otprilike u ponašanju ovih par ljudi koji su bili na toj konferenciji mi možemo da vidimo svu tragediju novinarstva u Srbiji. Pričat ćemo naravno i o novinarstvu. Kako je tvoj stav generalno prema verbalnom nasilju, prema pojedincima koji koriste društvene mreže da... Pa znaš šta, društvene mreže, kako je to sve počelo? Znaš, Twitter je mreža koja je zamišljena da ljudi onako lakše komuniciraju. Kada su celebrity u pitanju, on je zamišljen da mi možemo direktno i lako da komuniciramo sa svojim fanovima, da delimo sa njima neke svoje emocije, neke svoje zapažanja, neka lepa iskustva i tako dalje. Naravno, u Srbiji je on poprimio obrise kako je poprimio samim organizovanjem tih bot grupa koje za neke pare ili sendviče ili šta već, nemam pojma, sede, pišu gluposti koje nema veze sa životom. Neka kritička misao koja se tamo pojavi je u stvari zabluda. To je kao ti udarci i ometanja u Aikido. Aikido ima neke udarce koji stvari nisu udarci, nego ti odvuku pažnju da bi ti neko savio ruku. Tako ovde se stvara privid da ti nešto društveno deluješ ako si nešto tvitnuo.
par nas deluje društveno jer imamo, ne znam, 500-600 hiljada followera, ali ti ako nemaš neku gomilu ljudi koji će čuti i videti to što si ti rekao i napisao, onda to služi samo da tebi bude lakše da misliš da si nešto uradio. Da je Twitter postojao u 14. veku, Srbi ne bi izašli uopšte u boj na Kosovu, nego bi bilo hashtag Turci smori i ostali bi kod kuće. Razumeš da, ali portal Telegraf je objavio i vest da zbog tih pretnje koje su upućene tebi i novinarki studija B, da je otvoren predmet, odnosno posebno tužilaštvo za visokotehnološki kriminal je pokrenuo istragu. Si možda upoznat sa tim? Pa meni je drago zbog toga, zato što sam ja prečesto u odeljenju za visokotehnološki kriminal. Imam utisak da ću se okumiti sa tim policajcima koji tamo rade, koliko se često viđamo, i to su stvarno dobri, pošteni profesionalci koji rade svoj posao. Oni su pre par meseci uhapsili neke ljude koji su hteli da me kolju zbog nečega sa Srpskom radikalnom strankom. I htio bih da kažem nešto, predsednik je gostovao na jednoj nacionalnoj televiziji, čitao neku gnusnu pretnju koju je dobio o svojoj porodici. I moram da ti priznam da sam se ja zaplakao dok sam to gledao i da je to za mene bilo vrlo potresno. I hteo sam samo, evo sada možda da mu poručim da svojim neodgovornim ponašanjem je izazvao tako nešto za nekog drugog. A to što je čitao, ja dobijam jednom mesečno uglavnom od simpatizera njegove stranke ili Srpske radikalne stranke ili uopšte nečega što predstavlja neku desnicu ili šta već, pošto za njih nisam dovoljno Srbin, kako god oni to procenjivali. I mislim da je na njemu najveća odgovornost da sredi situaciju kada je nasilje u pitanju. Ako će njegovim, način? Pa evo na način da ne daje ovakve izjave. Da on sad objašnjava da li mi možemo prebijemo nekoga, ne možemo prebijemo nikoga, imaju oni, nemaju oni, la la la, i pozdravite Barbaru. Evo, pozdravite Barbaru svi, i ja je pozdravim ovom prilikom. Barbara, dušo, samo nemoj da se baviš novinarstvom. Dobro, ali kako ti deluje ta reakcija što je novinar nazvao da je divno čeljade? A meni, dobro, on zna ženu, zna da je divno čeljade, otkud znam, nemam pojma, meni to, kako bih ti rekao, mislim da njegovo burazersko obraćanje na konferencijama za štampu sve češće, imamo dva pravca, jedno je da je to sve kao ovo je čeljade, ovo nema ove organe, ona i nema ono, i drugo je stalno slušamo kako je njemu teško. Kako mnogo radi, kako mu je mnogo teško i kako ne zna šta će da radi sa sobom i da ga mi posavetujemo. I predsednik je aplicirao za posao predsednika Srbije i u kampanji smo ga slušali da on to želi i da on to ume da radi. Ja potrebno ga slušamo da kuka. Neka radi, ja mu želim svu sreću, on je predsednik moje države i da se odmrzujemo. On je moj predsednik. Glasao ja za njega ili ne. Dok ne dođu sledeći izbori, on je moj predsednik i ja sam njegov građanin. Sad taj tweet koji si napisao da ovo nisu novinari i tako dalje, rekao si da stojiš i pozdrav Mišu Vatića, popijem vode malo. Možeš, naravno. Sada, da li znaš da li se neko odazvao tom tvom pozivu? Znam, da, da. Odazvalo se par kolega. Odazvalo se par kolega i hvala im na tome. Možda nisam primetio sve, tako da ne mogu da... Mi imamo malo, znaš, naše kolege su takve kakve su, pa sad, otkud znam, ja nisam pripadnik tih nekih elitističkih novinarskih krugova koji su vrlo važni. To je ova ekipa što jedni drugima uručuju nagrade ove godine, ja tebi, sledeće godine ti meni, za slobodu govora, za ovo, za ono i tako dalje. I nema mnogo čestitih ljudi. Apropo te situacije u novinarstvu, bih voleo da kažem da ako tražite neke heroje u novinarstvu, oni nisu ni na N1, ni na Birnu, ni u Kriku. Zato što je vama svima dozvoljeno da radite svoj posao slobodno. Niko neće doći da vam kaže bilo šta ako ste radili svoj posao kako treba. Heroji novinarstva su na nacionalnim frekvencijama i ima ih ukupno troje. Tako da, ne mislim ništa loše. Ja jako poštujem, odmah se razumemo, i Birni Krik i N1, da ne bude sad kao... Prepostavljam, čim si došao da gostuješ ovde, ali... Naravno, dolazim stalno i veoma poštujem ono što radite i mislim da je to veoma važno da postoji... Ali dobro, i naši novinari, odmah ti kažem, da su izloženi i tekako pretnjama... Ne, ja znam, ali oni neće dobiti otkaz od svoje kuće zbog nečega što su pitali. Okej? Neće ih niko zvati na razgovor, neće ih niko ribati, neće doživjeti ovo. Mislim, doživljavaju, naravno, kako šta američki špijuni, ne znamo, ne znamo. Znači, ja sam samo u dve nedelje bio, izašao je tekst da me William Montgomery izvodi iz GPK-a i stavio ispred zgrade Foxa i da sam zli trol i da sam glup i da sam neobrazovan i da sam... Znaš, to je sad već, kako ti kažem, ta etiketa izdajnik i ova etiketa zao i ova etiketa sad sam i slabić koji hoće da bije žene i ne znam... Da, ali se vratimo to, kada kažeš da nisu novinari, oni su šta onda? Pa oni su interesna grupa, jedna plaćenika koji obavljaju prljav posao za potrebe jedne stranke. Znači, mi imamo jednu situaciju u medijima gde
Zamislite, 98. Ja sam u životu dva puta dobio pendrek po leđima od policije. Jednom je bilo kada smo branili Studio B, 98. godine, ja mislim da je to bilo. Sad vi zamislite, stotine hiljada Beograđana su branile Studio B 90-ih. Neki divni ljudi su na njemu radili 80-ih. Duško Radović, Đoko Vještica, šta ja znam, Lila Radanjić, Olja Bečković, Timofejev. Najveće imena srpskog novinarstva prošla su kroz tu kuću. Šta mi danas imamo na Studio B? Mi danas na Studio B imamo Barbaru. Imamo od 0 do 24 neku imaginarnu priču o uspesima gradskih vlasti, o divnoj situaciji u Beogradu, o divnoj situaciji u Srbiji i o zlim izdajnicima sa drugih televizija koji nisu dovoljno Srbi i nisu dovoljno patrioti. Kada i direktorka Studija B kaže da je ona iznosila svoje mišljenje i da ima pravo da slobodno... Da ti kažem nešto, ja mislim da određeni novinari imaju pravo da iznose, ali Barbara se nije javila kao analitičar, Barbara se javila kao reporter s ulic. Da objasnimo možda i urednici Studija B koja verovatno takođe ima neke rupe u novinarskom znanju. Znači, reporter sa ulice, on predstavlja oči i uši gledaoca na tom mestu gde gledaoci ne mogu da budu. On nije tu da iznosi svoje neke stavove i svoje neke zaključke i ne znam nija šta. Stavovi i zaključki se iznose u panel diskusijama, u autorskim emisijama, gde opet retko kad je prilika dobra da novinar iznosi neke zaključke svoje. Obično zove nekog gosta koji treba da iznese zaključke. Tako da, u ovom izveštavanju je sve bilo pogrešno. Da zanemarimo broj ljudi na ulici, da kažemo da to nije bitno. Barbarina dikcija je loša, žena nema da sastavi dve rečenice. Tako da mislim da neko vreme dok ne stekne neku rutinu i neko obrazovanje ne bi trebalo da se javlja sa ulice. Teoretski kada pogledate u trenutku dok se ona javlja, iza nje zaista nema nikoga. Tako da, tehnički gledano ništa nije lagala. Ja sam kao novinar reagovao u smislu da je tu sve novinarski neispravno u tom javljanju. I to je, ponavljam još jednom, sram bilo svakoga koji je vređao, ako je vređao, koji je pretio, znači to je nedopustivo. Da, apsolutno. Za bilo koga na bilo kojoj televiziji to moramo da podvučemo, da se ne bi stekao neki utisak sada da podržavamo to. Naravno, mi ne pričamo o tome. Ali za mene, glavni događaj, zaista trenutak u kome Jelena Đukić govori da sam ja Barbaru nazvao ovim imenom ili da sam ja pretio da ću da bijem neku novinarku, neku ženu uopšte, ja moram to da ponovim, ja sam otac ženskog deteta, celu svoju karijeru kroz svoje emisije se borim protiv nasilja nad ženama i protiv bilo kakvog nasilja. Tako da je ova priča o batinanju, da li ja mogu, da li ja ne mogu, je nebitno, ja ne želim nikada ni sa kim da se fizički obračunam. Pominjao si te 90. Šta su sličnosti, a šta razlike kada govorimo o načinu izveštavanja? Razlike su da nema Milošević. To je bilo to. A način izveštavanja? Čekaj, što se ko razlikaš, šta? Ne, nego način izveštavanja. Pa koja razlika postoje? Mislim, znaš koja je razlika? Razlika je što bi 90-ih neko rekao snage haosa i bezumlja i ne znam, destabilišić i faktor ili šta se već koristilo. Ne, htela sam prosto da te pitam neko ko je rođen 93. Teško da znaš šta se dešavalo i da pamti te 90-ih. Kako bi ti objasnio mladim ljudima? Razlika je ovako, još uvijek nije ubijen ni jedan novinar. To je jedina velika razlika, Olja Bečković je skoro to napisala, znači Sloba nas je ubijao, a ovi nas mrcvare. I to je tako. Znači, biti slobodouman čovek, slobodomisleći čovek u današnje vreme je najteže. I ja hoću da objasnim svima da sam ja upravo to. Čovek koji misli svojom glavom, koji ne podržava ni jednu političku partiju i predstavljam oči i uši običnog čoveka, gledaoca, naroda, kome nisu dostupne određene informacije i tako dalje. Znači, ne podržavam nikoga, ne idem ni na kakve skupove, ne potpisujem nikakve peticije. Jer smatram sebe nacionalnim komičarem koji ima obavezu i prema onima koji glasaju za ove i prema onima koji glasaju za one i ne želim da ih usmeravam uopšte što se toga tiče. Želim da ih zabavljam i da ih učim da budu slobodni i da misle svojom glavom. E sada postoji ta klima nezameranja. Dakle, ima nezameranje kod nas na nivou tsunamija. Radi svoj posao, ćuti, nemoj da se izjašnjavaš. Nemoj, on je kolega, znaš. Da, to postoji. To postoji godinama već. To postoji godinama već i moji prvi problemi su počeli 2011. godine, naravno, sa Informerom, s čim drugim. I sećam se tada da su neki ljudi, jaj, ma Vučko je lud, znaš, to su kolege, on je budala, njega će to da prođe par dana i ovaj. Naravno, prošle nekoliko godina budala je ojačala i nije ga prošlo ništa. I sada svi imaju probleme koje sam imao ja 2011. Međutim, pošto nisu reagovali tada, ti problemi su sada nerešivi, zato što je ovaj izuzetno ojačao, zato što je blizak režimu, zato što mu niko ništa ne može i zato što on ne osjeća nikakvu odgovornost, moralnu, vaspitnu, naravno, jer nema
te ljudske kvalitete, a ne postoji osuda društva, ne postoji reakcija novinarskih udruženja. Ti bukvalno možeš da izađeš i da kažeš bilo šta i nećeš nositi nikakvu posledicu. Ako te neko i tuži, suđenje traje 2-3 godine, ako pobediš prvostepeno, ide na apelaciju, apelacija vraća prvostepenom. Da, i tako u krug i to je to. Ali kakve su posledice toga što je vlast vrlo često u otvorenom sukobu sa jednim delom medija, tu mislim na Danas, na N1 televiziju sa pojedincima među kojima si i ti. Da, slobodno reci sa mnom, da. Ja imam tu, zamisli moju poziciju. Rekla si dve kompanije i onda si rekla jednog čoveka. Znači, ja nisam, kako bih ti rekao, ja sam izložen ozbiljnim lažima i ozbiljnim manipulacijama koje sada već ozbiljno utiču na bezbednost moje porodice i moju lično. Znači, ja doživljavam, meni je čovjek ušao u restoran i rekao da će da zapali restoran ako čuje još jednom da nešto kažem protiv stranke na vlasti, tako je rekao. Što znači da se pretnja verovatno odnosi na sve stranke koje ikada budu na vlasti u budućnosti. Razumiješ mi, znači, to su stvari koje dolaze iz ovakvih nastupa. Znači, sad ti šta da radiš, otkud znam. Izađeš na ulicu i kad ti neko priđe, ti razmišljaš da li će ti razbije glavu ili će kaže bravo majstore. Eto, to tako izgleda svaki dan mog života. Ali kako je moguće da vlast nikada nije ušla u sukob sa tabloidima? Pa tabloidi rade za vlast, to je jasno kao dan. Znači, pa dobro, dobro. Ali ti imaš, pa imaš šta dobro, pa kada što bi ulazili u sukob sa tabloidima, ali to tabloidi rade za njih. Ali kako danas isprovocira, recimo, šefa poslaničke grupe Aleksandra Martinovića, recimo, to ne urade tabloidi? Pa zato što danas hoće se pozabavi nekom temom koja se tiče građana Srbije. Tabloidi se ne bave tim temama. Ti kad otvoriš, evo, ti ćeš imati danas prelistavanje. Imala si već, izvini. Znači, ti kad otvoriš te novine, pogledaš naslovne strane, svaki pošten novinar ima dilemu da li da se ispovraća ili da nastavi sa programom. I sad ti treba da komentarišeš u programu takve bljuvotine, takve gadosti koje pišu neškolovani ljudi kojima novinarstvo, kako bi ti rekao. Ti kao udomljavaš neke tu likove, gde ćemo, ajde, stavit ćemo te budeš novinar. Pa majku mu, šta mi možemo da očekujemo onda od te profesije? Čemu mi da se nadamo? Ali čemu da se nadamo? Da li bi vlast mogla da deli medije da među nama ima više te kolegijalne solidarnosti? Vlast ne bi smela da deli nikoga. Znači, jedan deo problema je što vlast, bilo koja, ovaj režim, neki drugi režim, ne bi smeo da deli narod. Ne bi smeo da deli ni novinare, ni lekare, ni prosvetne radnike, ni policajce, ni radnike na njivama, ni intelektualce, nikoga. Znači, mi ovde imamo jednu zabludu da mi radimo za vlast. Vlast radi za nas, tako država funkcioniše. Znači, oni sve plate koje primaju po svim firmama primaju od novca iz budžeta koji mi punimo plaćajući porez. Dobro, to je jedan deo priče, ali oni su naše sluge. Narod mora da zna to. Javnih državnih preduzeća i tako dalje. Mediji koji se finansiraju iz javnih preduzeća, naravno da je glupo očekivati da će da nešto kritički govore o nekome koji ih finansira. Tu, znači, nemoj da se lažemo da će ikada RTS biti slobodan, na primer. Neće. RTS može da bude relativno slobodan. Ali ovo što je RTS danas je tek bruka i sramota, razumeš me? Ali da sad ne pričamo o tome, da se ne rasplinjujemo. U svakom slučaju, mi novinari snosimo veliku krivicu za situaciju u kojoj se nalazi naša profesija. I to ništa dobro neće doneti. I mi sada smo na nivou nekih ilegalaca koji se organizuju u male grupe i podrže jedan drugog. Ne bi li se neka vest izbacila? Ti se boriš kao lav da se na nacionalnoj frekvenciji čuje neka normalna vest koja se dogodila, razumeš me? I sad tu imaš različite nivoje, ja moram kažem da se prva najbolje drži. Ajde tako kažem, nisam presrećan kako to izgleda kod nas, ali se najbolje drži jer ima nekog prostora da ja kažem slobodno nešto što mislim, ima nekog prostora na O2, da Kesić kaže slobodno ono što misli. I onda ćemo sada da vidimo od januara kada dođe novi gazda. To sam sad trebala da te pita. Kako će to da izgleda? Nakon promene vlasničke strukture na televiziji Prva i O2, ti si okačio taj džingl koji se prikazuje na televiziji Prva, gde si stavio predsjednika Vučića koji svira klavir i koji kaže moja Prva. Dakle, koliko... Zar ne misliš da je to dobra fora? Ja sam mnogo ponosan na tu foru. Znaš, stalno govore da su moje fore seljačke, da su... da je ovo baš bio zdrav humor. A koliko u toj šali ima šale? Pa u svakoj šali ima pola šale. Pola šale, pola zbilje, da. Vidim, ti kažem nešto, šala mora da postoji. Bez humora u javnom prostoru narod će potpuno poludeti. Humor je taj neki fini ventil gde onaj višak pare koji postoji u cevima treba da izađe. Svako ograničavanje humora, gašenje humora, vršenje pritiska na humor nije korisno ni za vlast.
Ali dobro, ali evo to, kada si okačio sada ti kao zaštitno lice televizije Prva, kada napišeš ili okačiš tako nešto, kako to javnost može da interpretira? Pa vidi, ti kažem nešto, ti to je kod humora, ti plasiraš neku šalu i onda ovako sediš i čekaš da vidiš kako će javnost to da prihvati. Šta misliš, kako je prihvatio predsjednik Vučić? Pa ja mislim da ova konferencija za štampu na kojoj ovako govorio pokazuje kako on to prihvatio. To je za mene, ja o tome nisam pričao, ali ja sam dugo u ovom poslu, znaš, 13 godina. I ovo što se desilo na ovoj konferenciji za štampu je već treći put da ja to doživljavam. I nekako mi je teško da poverujem da je tri puta slučajnost, znaš. I ako nas je nešto naučilo ovo vreme koje je iza nas, to je da obračuni uvek ovako počinju. Potpuno neverovatnom situacijom koja nema nikakve veze sa istinom, gde ti dolaziš u situaciju da se braniš, a možeš da se braniš jeli samo na kabloskoj televiziji, ne možeš da se braniš tamo na... Reci hvala, jedan televiziji što smo te zvali, što smo ti pružili priliku da kažeš. Sad ću ti pre razgovor, ti znaš da je na kraju se uvijek i da to uvijek istaknem, ali je vrlo zanimljivo, zar ne? Vrlo je zanimljivo da ti jedini prostor gde oni koji su napadnuti mogu nešto da kažu je N1. Hvala vam na tome i zaista dobro radite svoj posao i profesionalno, ali ovo je ipak kablovski kanal u poređenju sa nacionalnim frekvencijama. Moć te izgovorene reči je 10 puta manja, što nije vaša krivica, takav je biznis, to je prosto realnost. Tako da je to vrlo interesantno, znaš, i vrlo neodgovorno. Da li bi se predsjednik Vučić odazvao toj pozivu kao što je to uradio kada si imao sa njim novogodišnji intervju 2015. godine? Da, pa ne, nisam ga ja tada zvao, odmah ti kažem. Tada je televizija dogovorila intervju sa njim i televizija tražila od mene da obavim taj razgovor i ja sam ga obavio i mislim da sam ga obavio vrlo profesionalno. I iskreno da ti kažem, nisam nešto od tada video da je neki novinar obavio profesionalno razgovor sa njim. Oni koji bi to možda umeli, nemaju gde, više ne rade. Ovi ostali ne smiju. Novinari su paralizovani ispred, ko tebe neće dođe. Izvini, da, tako je. Ali pričamo sad ovo gde on hoće da se pojavi. Mi bismo mogli i sada da uradimo intervju, ali ja ne vidim suštinu tog intervjua. Mi ovde imamo jednu situaciju u kojoj on ide na duele sa novinarima. Nema potrebe da ja i predsjednik raspravljamo o politici jer ja nisam političar, je tako? Ja mogu naravno da pitam stvari, imam dovoljno znanja i dovoljno iskustva da mogu da pitam prave stvari, ali na kraju to ispadne kao neki sukob između tebe i predsjednika, jer će, kako kaže lepo Srđan Dragović, svinjoidi, nakon tog intervjua koji ti završiš, da krenu, ja se sjećam naslovnih strana, predsjednik razvalio Ivanovića u Informeru, znaš. Onda posle 2 nedelje krenula afera zloupotreba dece u političke svrhe, jer sam ja pitao dete šta misli o poslanicima, dete reklo su lažovi. A onda ide izborna kampanja gde stoji stotine hiljada dece, maše zastavicama, nose pogače, igraju kola ispred političara u izbornim kampanjama i niko ne reaguje. I vrlo je zanimljivo, znači, mene je napao NUNS tada i Saša Janković koji je bio zaštitnik građana, koji nisu prepoznali iz koje kuhinje dolazi ta kampanja i šta je njena svrha, koji su kasnije i sami postali žrtve iste te politike. Tako da, mi novinari smo nejedinstveni, mi novinari smo neorganizovani, naše udruženja su 0 bodova, žao mi je što će ovo sada da čuju od mene, ali je to istina i mi prosto ne poštujemo jedne i druge i ako je to tako, zašto bi neko drugi poštovao nas? Ali, vratit ću se... Ali, koje su tvoje očekivanje? Ti kad kažeš sve ovo kada si nabrojao, kako je naša profesija, dakle, šta je ono što može da se uradi u ovom trenutku? Pa ono što može da se uradi je prvo da se mi opametimo. Znači, mi među sobom. Da se opametimo i da predstavimo... Ali kako, Ivane, da se opametimo? Dakle, kako bi ti rekla, ako ti svi novinari rade na televizijama na kojima rade i ako... Pa evo ovo što sam ja uradio. Znači, šta košta... Evo sad ovako ću da pitam, pošto sam na N1. Šta misli Jugoslav o Barbari? Da li Jugoslav misli da je Barbara novinarka? Da li Jugoslav misli da neko treba njega da zove novinarom i Barbaru novinarkom? I ako misli da, super. Ali ja bih se kladio u sve što imam na ovom svetu da on ne misli tako. Ako ne misli tako, neka izađe i neka kaže ovo nisu novinari. Reci ti. Neka kaže svako ko se bavi novinarskim poslom. I šta će to promeniti onda? Promenit će to da ćemo mi da se prvo distanciramo od njih i da kažemo ovo nisu novinari, ovo je laž i prevara. I ako mi to budemo ponavljali stalno i makar nemali prostor na velikim televizijama to da govorimo, doći će uho, grlo, nos varijantom do svakog građanina da to nije novinarstvo i da to ne treba da bude tako. Ti zamisli, građani plaćaju Studio B. Shvataš me? Znači, građani Beograda plaćaju Studio B da ih ovi lažu.
To je neverovatno, to je kao da bičuješ sam sebe, kao da se zalećeš i udaraš glavom u španski zid. Znači, to, ja ne mogu da shvatim to. Da li... Ne postoji, da se ne razumemo. Ja ne pozivam nikakvu revoluciju, nemoj sad da bude nešto, svakako će svinjoidi mene citirati kako njima odgovara i šta ti ja znam. To ta neka zla koalicija, Alo Informer, Srpski Telegraf, Studio B, Televizija Pančevo. Ali oni će dalje da postoje, mi sad svi da, pa da ti neki zato, da se obrade. Znaš što postoje? Postoje, dakle, upravo, dalje... A postoje upravo zato što su na državnim jaslama. Ja pozivam sve te televizije koje se finansiraju iz budžeta, uključujući i RTS. Ako su stvarno, što bi rekao naš predsednik, takvi šmekiri, neka se odreknu budžetiranja, neka siđu u blato nas koji svakoga dana moramo da zaradimo svoje parče hleba. Neka siđu dole da vidimo koliki su šmekiri pa, stvarno i koliko znaju. Pa znam, ali ti ljudi moraju da zarade svoje parče hleba. Koji? Pa ti novinari koji rade oni na, se probude, na RTS. Ne, jok, oni se probude svako jutro. Gde, na, oni se probude ujutro, vidi. Oni se probude ujutro i njima kane lova, znači RTS. Oni moraju ništa zarade. Pa dobro, govorim plate koji novinara koji rade na tim televizijama. Pa kako zarađuju? Šta? Ne razumem. Pa dolaze svaki dan na posao, moraju da rade. Ako pa ne rade, taj znači svoj posao dobit će otkaz. Pa to ti je kao spot od Pink Floyd. Pa nek rade u trafici. Evo ja ću ti kažem nešto. Ja tvrdim, ako nisi dovoljno pametan i nisi dovoljno dobar i nisi dovoljno častan da budeš novinar, to je ozbiljan posao. Nađi bilo koji drugi posao. Mi ne pričamo ovde, ti ljudi ne rade za 5000 evra mesečno. Pa kao ajca, ćuti trpi jer je velika lova. Dobro, šta su, kada determinišeš to kao časni novinari, šta su časni novinari? Časni novinari su oni novinari koji imaju istina na prvo mesto. Kraj priče. Mogu bi sada da ti razučem tu temu da smo na nekom fakultetu političkih nauka, pričamo sa studentima, mogli bi da im pričamo 45 minuta. Ali ako treba u jednoj rečenici reći šta je častan novinar, to je častan novinar. Kome je istina na prvom mestu, bez obzira na koga se odnosi. Dakle, kada je istina na strani predsednika Vučića, ja sam na strani predsednika Vučića. Kada istina nije na njegovoj strani, ja sam uvek na strani gde je istina. Tako novinar treba da se ponaša. Da li tvoji planovi su i dalje vezani za televiziju Prva? Pa, to je sada, kako bi rekli Amerikanci, to je million dollar question. Znači, mi ćemo videti novo rukovodstvo, u stvari novi vlasnik. Rukovodstvo, ako sam dobro razumeo, se neće menjati. Tako je sada rečeno. Video sam u intervju danas kakvi su planovi novog vlasnika. On će doći u januaru. Mi naravno vodimo neke razgovore među sobom na prvoj. Postoje neki planovi, postoje neke ideje i postoje neke naznake šta bi moglo da se očekuje. Ne zato što neću da ti kažem, nego bilo bi neozbiljno da sada govorim bilo šta o tome, ali do nove godine će se apsolutno sve znati o tome šta će biti sa prvom i sa ovo dva, kako će izgledati uređivačka politika i čemu imaju ili nemaju da se nadaju ljudi koji na te dve televizije rade. Ono što ja mogu da kažem je da je svakako promena vlasnika izuzetno komplikovana tema i izuzetno komplikovan trenutak. Ja sam neko koji je svaku ciglu od koje je napravljena ta kuća koja se zove Prva pipnuo makar prstom, ako je nisam sam stavljao u zid. Još od vremena Foxa i 2007. godine kada je počela moja karijera pa do danas, uradio sam preko 1000 epizoda različitih emisija. Samo na jednoj televiziji nikad u životu nisam radio, na drugoj. I sigurno je da ti kažem ovako pravo. Jesi spreman na kompromis? Ja lično mislim da ja nemam čemu tu se nadam. To je moje lično mišljenje, zaista, moje duboko uverenje. Ali s druge strane, to je moja kuća. Tako da ćemo mi da vidimo u naredne 2-3 nedelje kako će to sve da izgleda. Ali s druge strane, hoću da kažem nešto svim ljudima, da čovek koji veruje u istinu i slobodu, a ja sam taj, mora da stoji uspravno celog svog života i da bude spreman na bilo šta što život ima na njega da baci. I ja tako živim, evo, već 43 godine. Što znači da nisi spreman na kompromis ukoliko to bude uređivati? Šta znači kompromis? Pa da malo spustiš loptu. Da ne pominješ neke ljude. Pa vidi, ti da kaži, ne budeš... Znam se sad ovako, recimo... Dobro, zato te pitam mi sada. Mi sad tu prejudiciramo stvari. Ali evo, hipotetički. Dođe novi vlasnik i traži to od mene. Zar stvarno misliš da to nikad niko nije tražio od mene u proteklih 10 sezona? Dobro, uspio da se izboriš. Sada te pitam, dakle, pa, uvek imaš nove izazove. Da vidimo, ja neću unapred da ti kažem nešto. Jasno je da ja umem da se izborim za to da ta emisija izgleda kako izgleda. Po mom mišljenju, ta emisija se zove Veče sa Ivanom Ivanovićem i imam veliku odgovornost prema sebi, pre svega, šta će se tu govoriti, kako će se to raditi, kako će to izgledati produkcijski i tako dalje. Menadžment Prve televizije, kakav god bio u očima drugih ljudi, sa drugih televizija ili gledalaca, menadžment Prve televizije koji je sada aktuelan je zaista meni omogućio
da ta emisija izgleda onako kako ja mislim da treba da izgleda. To je njih skupo koštalo isto. Nemoj da misliš da je lako biti meni šef i da ne zvone telefoni i da te ne boli glava i ne zvone. Ali tih pet ljudi je meni omogućilo da to radim slobodno i omogućilo građanima Srbije da imaju jednu slobodnu emisiju i da mogu nešto da vidi i da čuju. To je izuzetno hrabar potez. Šta god da se bude dešavalo, ja bih voleo da niko ne zaboravi da su ti ljudi takođe platili neku cenu da bi ta emisija postojala. Platili su manju cenu nego ja, što je normalno. Ali i su je platili. Ja sam platio najveću, što isto normalno. Najviše sam i dobio iz te emisije. Tako da, ukoliko ta emisija ne bude mogla da se radi onako kako se radila do sada, ja je sigurno neću raditi. I svi koji žele da komentarišu moju hrabrost ili ne znam ovo ili ne znam ono, hrabrost se ne pokazuje tučom ili netučom. Hrabrost se pokazuje tvojom mogućnošću, tvojom voljom, tvojom rešenošću da stojiš iza svojih principa i da se boriš za istinu i slobodu. Tako da, to će tako biti dokle god sam ja ispred kamere. Ivane, hvala mnogo što si govorio. Hvala tebi, Milja, što si me pozvala. Hvala televiziji N1 koja pruža mogućnost mnogim ljudima da dođu, sednu ovde i slobodno kažu ono što misle. Hvala ti još jednom. Naš gost bio je Ivan Ivanović.